lepo sam ti rekla. Pokupi svoje stvari i izađi iz kreveta. Nećeš spavati ovde. Nećeš spavati ovde. Ja ti obećavam i garantujem da nećeš spavati ovde. Izvoli, napusti krevet, idi tamo. Imaš svoj krevet. Ne, nećeš spavati ovde. Nećeš spavati bolesnice, ništa te više ne vezuje za mene. Doviđenja, doviđenja. A ti i ja idemo na sud. Za sve laži koje si izrekla, za sve što si uradila i ti i tvoja majka. Idemo na sud. Skloni se od mene, šta pričaš sa mnom? Skloni se iz mog kreveta. Nećeš spavati ovde. Nećeš spavati bolesnice ovde. Patološka bolesnice. Nećeš spavati ovde, ja ti lepo kažem. Nema odjebi. Napusti krevet i uzmi svoje stvari i nosi se. Ovde ja spavam i to. Nećeš spavati tu. Pa dobro. Nećeš spavati tu. Ovo je moje ćebe. Ne, to je moje ćebe. Ne može da biti to tvoje ćebe. Ne može biti to tvoje ćebe, to sam ćebe ja dobila. Ne, ja sam dobila to ćebe. Ajde, skloni se iz mog kreveta. Anđela, odjebi od mene. Odjebi ti od mene. Pokupi stvari, skloni se. Čovječe, skloni se ti od mene. Lepo ti kažem, pokupi stvari, skloni se. Skloni se ti. Lepo ti kažem. Neću. Lepo ti kažem. Šta mi lepo, ja tebe lepo kažem. Ja ti lepo kažem. Ovaj krevet sam ja uzela, ovaj krevet sam ja se izborila za ovaj krevet. Ne zanima me. Evo imaš oslovno ovde. Ne zanima me. Nećeš biti tu pored mene, duže. Ovdje ću vas pamo odmah. Ideš tamo kod vrata, tamo gde si navajkla, budeš vratarka tu. Tu ćeš da budeš. Slobodno kod mene možeš, Anđela. Izvoli kod svoje drugarice. Izvoli. Slobodno. Izvoli. Možeš slobodno. Izvoli kod svoje drugarice. Idi kod nje. Kod svoje drugarice i kod svih tih što si pričala kako si lagala, izvoli sad sve, sve okreni, slobodno. A ideš sam na sud, veruj mi, sam na sud ideš. Prvo ideš privatno, privatnom tužbom na sud, onda ideš državnom tužbom, onda državnom sud, onda ideš u zatvor. U zatvor onda ideš, u zatvor ću te ja srpati. Ja ću tebe srpati u zatvor za sve što si radila, što si lagala, što si smeće. Ja tebe, ne ti mene, ja tebe. Ti ćeš mene u zatvor? Ja tebe, da. Tako, pretiš mi. Ja tebe, pretim ti. Ideš u zatvor. Pretiš mi klošnjom. Direktno, da li ideš u zatvor? Pretiš mi klošnjom. Da. Pretiš mi klošnjom. Da, ićeš u zatvor, druže. Pretiš mi. Privatnom tužbom, državnom tužbom, imali te tužim na sve načine. Jel' tako? Na sve načine ćete tužiti. Tako klošnjom. Što si bolesna. Jel' tako klošnjom? Na sve načine. Ajde mrš. Na sve načine. Ajde mrš od mene. Na sve načine ćete tužiti. Na sve načine. Ajde mrš od mene. Veri mi. Ajde mrš od mene. Ja ću tebe tužiti za sve. Vidjet ćemo ko će šta da dokaže. Sve ću te tužiti. Vidjet ćemo. Vidjet ćemo ko će šta da dokaže. Sve nasilje što sam ja pretrpala tebe. Koje nasilje si pretrpala od mene? Psihičko zlostavljanje, psihičko uznemiravanje. Ne daš mi da jedem, ne daš mi da spavam, ne daš mi da se kupam. Šta ćeš ti? Šta ćeš ti? Šta ćeš ti? Koje je fizičko? Koje je fizičko? Izolacija? Izolacija? Gde si došla? Gde si došla u moj krevet? Gde si došla u moj krevet? Jel to? Gde si tela se jebeš odmah tu? Jel to? Za to? Si to? Naravno, naravno, naravno. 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 Nemoj da me sklanjaš. Nemoj da me sklanjaš. Obezbeđenje! Nemoj obezbeđenja, ostavi mi jastuk. Skloni se, lepo ti kažem. Lepo ti kažem, skloni se. Ajde u zatvor. Lepo ti kažem, skloni se. Vodite ovu bolesnicu u zatvor. Lepo ti kažem, skloni se. Odvedite ovu bolesnicu u zatvor. Nećeš, brate, nećeš. Izdrveći ti isprati. Verim da ću ti isprati iz kreveta. Odvedite ovu bolesnicu u zatvor. Verim i neš spavati ovde. Ne spavati ovde. Odvedite bolesnicu u zatvor. Nećeš spavati ovde. Odvedite bolesnicu u zatvor. Odjebi i pređi u onaj krevet. Odvedite bolesnicu u zatvor. Odjebi. Odjebi i pređi u drugi krevet. Odjebi. Lepo ti kažem. Ja spavam ovde, ja spavam ovde. Lepo ti kažem, bolesnice pređi u drugi krevet. Ovo je moj krevet, ne, ti ćeš prijeti. Ne, nije ovo tvoj krevet. Moj krevet. Nije tvoj krevet. Nije tvoj krevet. Izvoli kod svojih lažnih drugara, tamo sve što si potvrdila, sve će dokazati na sudu. Sve jednu reč koju si izgovorila. Sve jednu reč. Čide iz kreveta, ide. Teraj se. Od mene si više teraj. Završa samom svaku komunikaciju. Završa samom komunikaciju. Završila si. Tako je, to ti ne odgovara što pričam istinu. To ti ne odgovara. Laka si devojka. Laka si devojka. Devojka si laka. Laka si devojka. Ti nisi moralna. Ti nisi moralna. Ti si moralna. Ti nisi moralna. Ti nisi moralna. Ti moralna. Ti nisi moralna. Ti neko je moralna. Ti si prevarant. Ti si neko je... Je, sad ti odgovara da budem prevarant. Ko si ti šparavalo? Ko zna za šparavalo? Što ti izmišljaš? Molim. Ko zna za tebe? Ko zna za tebe, druže? Znala si ti ko je moj... Po čemu sam znala? Znala si ti... Po tome što pretiš nečijem tetkom, po tome sam znala. Kome ti pretiš, budalo? Halo, bre, znaš ti ko je moja porodica, bolesnice? Boli me kurac za tebe i tvoju porodicu, bre, bolesnice, bolesna. Ali nas uzućemo sve. Na državnom i na privatnom. Jeba čekam, jeba čekam. Jeba čekam. Znam da jeba čekaš. Naravno, ti si bolesna, devojka. Ti si poremećena. Ti si poremećena i tebi i tvoju majku. I tebi i tvoju majku. I tebi i tvoju majku. Da, to sam ja. To sam ja. To sam ja. Tako je. Tako je. A to ćeš dokažeš u sudu. A to ćeš dokažeš.
život, da kažeš. Važi, važi, zopačeno stvorenje jedno. Ti si zopačeno, ti si nesrećno i zopačeno dete. Ti si nesrećnica, ja ne zopačena. Ti si zopačena. Zašto? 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 A čućiš na sudu zašto? Čućiš na sudu, devojčice. Tako je, samo više nemaš komunikaciju. Pajba, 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 ajde, ajde, ajde. Pričaj o tome zašto se tvoji roditelji boje suda. Pričaj o tome. O tome pričaj. Zašto se tvoji roditelji boje suda? Zašto su bili po sudu? Šta se tu... O tome pričaš, devojko. Sad ću sve izneti o tebi. Sve. Unakazit ću te, devojko. Unakazit ću te. Unakazit ću te. Ti meni nema šta. Ti meni nema šta, budalo. Ti meni nema šta. Pričaj. Pričaj. Zašto tvoji roditelji boje suda? Zašto tvoji tata i mama koji su imućni boje suda? Jeli bolesnice? Jeli? Jeli bolesnicu? Kako se ne boje suda? Kako se ne boje suda? Ko im je pretio? Ko je pretio tvojim roditeljima? Jeli bolesnicu? Ko je pretio? Ju, prepo čuješ to? Ko je pretio tvojim roditeljima? Ko? Kaži. Jeli? Kaži ko? Jeli? Kaži ko? Ko je teo da te tuži? Kaži ko? Ko je teo da te tuži? Kaži ko? Jeli? Kaži ko? Jeli bolesnice? Kaži ko? Maš bre smeće jedno. Pa tvoj dečko diler, tvoj dečko diler. A to ću dokazati dealer, na sudu. Od koga ste bežali? To ću dokazati dečko na dealer. Sudu. Hoću, to ću hoću, dokazati na sudu. Hoću, to ću dokazati hoću, na sudu. Dokazat ću. Dokaži. Hoću, dokaži. Dokazat ću. Dokaži na sudu. Dokazat ću. Dokaži na sudu. Naravno, dokaži sve na ću dokazati. Dokaži na sudu. Prevarantu i folijerantu. Ti ćeš me da okričeš nešto kao u svoju korist. Smrdo mala. Smrdo mala. Ja stala uz tebe, smrdo mala. Ko žrtva, ko žrtva. Nikad u životu nisam bila žrtva. Nikad u životu nisam bila žrtva. Nikad se tako nisam predstavila. Nikad. To si ti, nikad. To si ti. Koji reali, ti meni trebaš reali, da reali. Ti ili devika lako morala, ti meni trebaš da reali. Molim! Si ti normalna, si druž. To si ti. Ti meni trebaš da reali. Ti si prevarila svog partnera. Jesam. I ja stojim iza toga. Ti. I šta je problem? Ti. I? Ti ko će da me osudi, narod? Ko će da me osudi? Šta si ti? Ko će da me osudi? Ti! Ti će da me osudiš. Ti? Šta si ti? Ko si, dečko, te varao, ti si prelazao preko svega, smeće ne, malo. Ne, nisam prelazao, ja kao smeće malo, malo. Varao, ja sam znala si, trpela si, ti si ne, smeće ja jedno obično. Ne, ti ja si smeće obično. Ne, ja boliš, neću se pominiti, neću da si ti smeće. Pa neću, ja sam smećem, ne želim da bude. Ja sam više ne želim nikakvu naravno, komunikaciju naravno. Više. Nećeš si odvratna, nećeš si odvratna, nećeš si odvratna, si ološ. Ja ti garantujem, nećeš si odvratna. Naravno, tako treba pričaš. Jer tako pričaš. Tako jer ti pričaš što je kad ustaneš od stola mi mene blatiš, tako to ti radiš. Ja pričam istinu, a ti pričaš laži. Radiš. Ja pričam istinu. To ti namjerno a šta misliš šta je jače? A šta misliš šta je jače? Istina je laž. Šta misliš šta se molim? Šta misliš? Molim, ju, ja, ju, ja šparavala, a molim. Ja, pa ja nikad nisam slagala. Beži bre, patološka lažovčina, bolesnica jedna bolesna. To si ti, to si ti. Treba da se lečiš. Sama, ti sama pokazuješ kako si ti, kako me blatiš od stolom tvog bivšeg partnera. Ja te blatim. Ja pričam ono što, ja pričam ono što jeste. I šta pričaš? Ja pričam ono što jeste. I šta pričaš? Ne bi ti prešla. I šta pričaš? Si devojka poremećena, ne bi ti prešla. Što nisi ne tako bi rekla? Ti prešla. Što nisi tako rekla? Pa ti si to znala. Ne. Ti si to ne, znala. Nisam znala. Ne znala ne, si. Nego ne odgovara kad Bojana kaže neće. To ne odgovara ne, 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 ti, ne, ti, ti, ne, ne, odgovara kad Bojana kaže neće. Ne, nego si rekla. Ne odgovara kad Bojana kaže neće. Polako, ponašaj se normalno, Anđela. Tako je, tako je. Ponašaj se normalno, tako je. Tako je, ne budi bolesnica, tako je. Tako si rekla, ponašaj se normalno, pa ćemo da vidimo pa ćemo biti zajedno. Ti si devojka koja je bolesna. Tako si mi rekla. Tako je, ti nisi normala, ti želiš lažnu promjenu me i da predstaviš, ja glupa nisam. Ne, lažnu promjenu. A ja sam čekala ovo da se desi, čekala sam. Hvala produkciji što me postavila u debatu, što sam iznala onako kako jeste, što si ti iznala one gnusne laži o meni i što sve, sve, sve to u debati ćeš da potvrdiš na sudu. Veruj mi. A tužit ćeš? Veruj mi. Da. Tužit ću tebe, tužit ću tvoju majku. Da. Danas kad se pitala kod Rema da li ćeš tužit moju majku, ja sam rekla da, tužit ću tvoju majku. Šta je problem? Nije normalno, Bojana. Nije normalno da ja tužim tvoju majku. Naravno da nije normalno. Pa vama nije normalno. Vama to nije normalno. Za mene je to normalno. I te kako normalno. A ti tužiš moju majku. Naravno. Šta je meni tvoja majka? Šta je meni tvoja majka? Pa? Ko ti nije sramota? Pa? Samo si bilo odnosno. Da mi bude sramota za šta? Samo si bilo odnosno. Pa za šta mi bude sramota? Šta sam radila za tebe sve? Šta si radila za mene, jadna? Joj Bože, šta si uradila? Nisu stali uz mene roditelji. Šta si uradila? Joj jadna. Joj jadna. Pa šta onda pričaš to? Pa što onda lažeš? Što lažeš onda? Joj jadna. Kako ti pričaš? Ne možeš biti žrtva, bre budalo, ni da hoćeš. Ni da hoćeš ne možeš biti žrtva. Ja ne želim da budem žrtva. Bolesnica jedna. Uz koga si ti stala bre? Uz tebe. Ti su svoje dupe stala. Ti su svoje dupe stala. Ti su svoje dupe stala. Ne. Ja sam pričala istinu. Ja sam pričala istinu. Ja sam pričala istinu. Sve vreme sam pričala istinu. Sve vreme sam pričala istinu.